Koliko je vremena? 6,5 minuta. 6? Da. Bravo! Bravo, kad? Gurni ga, Luka, gurni ga da se vrati nazad. Bravo, penji se na njega, penji se! Tako je! Ajde, Luka! Bravo! Bravo, Luka! Fiksiraj ga, Luka, fiksiraj! Imaš, Luka, 5 minuta još za nas. Ovako da. Ajmo, nemoj ti čuti. Igra, ajde! Igraj! Sudajte tu. Idemo gore, idemo. Ajde, pritisni. Moraš proći gaz, Rašo! Uraj ga od sebe! Moraš proći gaz, vodite, idemo! Gotov je on, idemo! Ne valja to! Bravo! Bravo!